Kada sam malo pre rekla da nastavljamo sa lepim temama, da pričamo o lepoti, upravo to i činimo. To sam malo pre od jednog kolege rekla, je konačno nešto iza nas. Jeste. Naša gore list, Nišlika je u pitanju. Finalistkinja je izbora za Miss Srbije 2021. Nije slučajno da se baš danas pogodilo da bude gošća, jer pohađa turističku školu, odličan je đak, jer sigurno je roditelji ne bi pustili da se prijavi za ovaj izbor. Planira da upiše turizmologiju, voli strane jezike, govori već 4. Kreativna, socijalizovana, omiljena u društvu i gošća našeg programa Venera Stanisavljević. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla, moje poštovanje. Ja moram odmah da pitam, Venera, ko je zaslužan za ime? Mama. Mama? Tako je. Mama je zaslužna. Je li ona objasnila zašto daje to ime? Pa jeste, iza mog imena stoji priča. Moja mama je bila trudna pre mene, nosila je ćerku takođe. Greškom lekara je vodila trudnoću 10 meseci umjesto 9, rodila je mrtvo dete i posle 6 meseci je ostala trudna sa mnom. Boginja lepote, boginja ljubavi, Venera. Eto, lepo. I boginja lepote. To znači da mi, Nišlije, možemo da se nadamo da će Srbija svog kandidata imati baš iz Niša na izboru za Miss sveta. Pa nadamo se, nadamo se. Ajmo da objasnimo koja je agencija u pitanju, kako to sve, kako si se prijavila. U pitanju je emisiju kompanija na čelu sa Vesnom Devinčom, koja je jedini ambasador srpske lepote u svetu i jedina agencija koja ima licencu za svetska takmičenja. Nešto sam videla, mislim, na Facebooku ili na nekoj drugoj društvenoj mreži. Put dok se dođe do finala za izbor Miss Srbije uopšte nije lak. Nije lako. Koliko god da je devojka lepa, boga mi svašta nešto vi prolazite tamo. Tako je. Lepota je samo ulazna karta. Sve ostalo je obrazovanje, rad, kultura, vaspitanje, porodica. Ja volim da kažem da nama, devojkama iz manjih gradova, nije bilo lako da se pripremimo i da dođemo dotle. Zato što nekako Beograd ipak je veći grad, ima veći izbor, veće škole, tamo je sve blizu. Možete da budete u kompaniji da delite savjete, da se konsultujete sa direktorima, sa supervizorima svaki dan. Dok, na primjer, nama iz manjih gradova, mi smo išli jednom nedeljno, to je konkretno ja sa roditeljima, sam išla jednom nedeljno za Beograd i stvarno sam se trudila da se edukujem, da naučim i evo dokle sam došla. Lepo. Finalistkinja, koliko vas ima u finalu? 20 devojaka. 20. Je tu već među vama, znam da se rađaju prijateljstva, ali postoji li ono da neko od vas ima nekog svog, pa neću reći favorita, ali da se možda misli da će neka devojka da je bliža toj tituli ili ste sve onako samouverene i znate da lenta pripada meni. Tako je. Sve smo samouverene, sve smo podjednako lepe, sve smo podjednako obrazovane, jer da nismo, ne bi bile tu gde jesmo. Nema konkurencije, nema zavisti, nema ljubomore i nadamo se najboljem. Svih 20. Vi ste se pripremale dok nije izabrana ta finalna ekipa od 20. Vi ste se pripremale u Kovilovu. Tako je, bili smo... Kako su izgledale pripreme? Jedan dan, mislice, uopšte nije lak. Iako svi misle, staneš pred kamerom, slikaš se, lep si i to je to. Ne, to uopšte nije tako. Naš dan je počinjao u 7 ujutru, treningom na 3 stepena, u duksu, po mokroj travi, u patikama gde ti propuštaju patike, gde su ti mokre noge, ti možda trčiš sat vremena, onda poslije ideš u hladnu salu gde treniraš, da igraš odbojku, košarku, posle toga idemo na doručak i posle doručka odmah brzinska šminka, brzinska frizura, ceo dan na nogama, ceo dan uvežbavanje koreografija, hod i tako. Dakle, ceo dan. Pa vi ste kao neka vojska. Tako je, mi smo vojska. Naš supervizor Mirko Pučjašvić volio da kaže da smo mi jedna vojska. Jeste vojska lepotica. Slušajte, da ti kažem, lepota zna da razoruža i ume da bude jako oružje. A uz to, pošto si kazala da je lepota samo ulazna karta u taj čitav svet,
uz obrazovanje, uz ono što su sposobnosti, boga mi, nije vas bez razloga nazvao vojskom. Vi ste zaista opasni. Jesmo. Mnogo se polaže na obrazovanje, to sam negde shvatila iz ove priče, iz neke pripremne. Ovde kaže, voliš strane jezike i pričaš 4 jezika. Koje jezike govoriš? Tako je. Pričam tečno engleski jezik, učim, to je poznavalac sam ruskog, italijanskog i grčkog jezika. I naravno maternjeg srpskog. Dobro, to se ne računa. Tako Maternji je, se tako podrazumeva. Tako je. Dakle, dobra kombinacija jezika, fino. Šta je ono što, recimo, u svim tim pripremama koje ste imale, šta je ono što je bilo možda najteže da se savlada i da li uopšte takve stvari postoje? Pretpostavljam da da. Pa kada nešto volite, ništa vam nije teško u suštini, ali moram da kažem, kao što sam i rekla, da je jedan dan jedne misice jako naporan. Teško jeste, ali mislim da svaka pred sobom ima jasan cilj i da svaka želi da uspe, tako da nam ne pada teško. I kada kažemo teško nam je, ne mogu, bole me noge, masno mi je lice, gladna sam, umorna sam, spava mi se. To su samo stvari koje mi izgovaramo, ali se borimo u sebi da izdržimo ceo dan na nogama, da budemo što bolje, što istrajnije i da uspemo u tome. I ono što je meni bilo fascinantno kad sam gledala sve one pripreme, kada vidimo kandidatkinje za izbor za najlepšu, bez obzira koji je izbor u pitanju, ne znam, regiona, grada, republike, kontinenta ili sveta ili univerzuma, kako to znaju neki da kažu, sve su one lepo našminkane, sve imaju lepe frizure, sve su doterane, obučene i sve mi je jasno da to sve nije lako, to jeste naporno. I svi negde mislimo da su te frizure radili neki profesionalci, da su šminku radili profesionalci. Ono što je mene fasciniralo da ste vi imale na tim pripremama u Kovilovu takmičenje u najbržoj punđi. I pritom ste to sve morale same. Bez ogledala. Bez ogledala. Bez ogledala. I da opet sve to izgleda lepo, pedantno, da to ne bude raščupano ili već ne znam šta. 47 sekundi. Tako je. Suparnica Anja, ne znam, prezime nije ni važno. Anja Radić, moja koleginica i prijateljica, osvojila je titulu prve napravljanje uredne punđe. Ali kad izlazite, recimo, ne znam, na pistu, da li radite same frizuru ili ipak dođe profesionalac? Pa kada je u pitanju takmičenja, kao što je Miss Srbije 2021. i sva ostala takmičenja koja su svetska ili lokalna ili regionalna, imamo uvek frizera koji ide sa nama, ali je jako teško da frizer bude jedan frizer ili dva eventualno sa svih 20 devojaka po ceo dan, u svakom mogućem minutu da se tu nađe, jednostavno je nemoguće postignuti. Mi moramo znati da napravimo punđu, lokne, šestice, ravnu kosu, da operemo kosu za 10 minuta, da se našminkamo, da se obučemo i da budemo jednostavno spremni. Ja, i pritom moraju da ispune i uslove. Morate da budete dovoljno visoke. Tako je, postoji određena visina, ali kao što sam rekla, fizički izgled je samo ulazna karta. Ono što je jako bitno jeste obrazovanje. To je dobro jer čini mi se da je svojevremeno postojala ta predrasuda, pa da, ona je lepa i šta sad, ona je najlepša i šta sad dalje. Ona će da se slika, bit će model, bit će možda maneken, možda će jednog dana i da završi fakultet. U ovom slučaju ipak nije tako. Obrazovanje se stavlja na prvo mesto. Šta su neka tvoja interesovanja, pošto znam da još ideš u školu? Tako, ja sam učenik 4. godine ugostiteljsko-turističke škole u Nišu. Planiram da upišem turizmologiju i hotelijerstvo, ali sam i presrećna jer sam osvojila stipendiju kao finalistkinja Miss Srbije za projektni inovacioni menadžment u Beogradu. I tamo ćeš studirati? I to ću upisati. I sad dobro. Finalno takmičenje je gde? U Egiptu. U Egiptu, dobro. Polovinom novembra je posljednja informacija. A znači nije 28. oktobar? Nije. Malo pre smo dobili posljednju informaciju da je ambasador Srbije u Egiptu pomerio takmičenje zato što dolaze i tamo će biti Dan iz Srbije ujedno i s nama polaze i delegati iz Srbije i ljudi koji su nažalost morali da odlože i
radujemo se da odemo polovinom novembra. Kad Jel ide- odemo, odemo. Jel ide mama? Ne, Mama ostaje kod kuće? ne može. Au. Mame ne idu. A mame i tate ne idu, njima je zabranjeno. Dobro, kad je... Kako se sad dalje odvija takmičenje? Vas 20 ste izabrane, vi putujete u Egipat, jer se tamo radi opet neka selekcija ili se do tada možda glasa i kako se glasa? Glasa se SMS glasom. Ako želite da glasate za mene i pozivam sve ljude dobre volje. Naravno da će ceo Niš i ovaj niški region morati da glasa za Tako i moje- Veneru Stanisavljević. Tako je, moram da pozdravim i moje Prokuplje, moju porodicu, mog deku, moju baku, jer bez njih ovo ne bi bilo moguće. Glasate tekstom MIS razmak 20 na 5555. To je SMS glasanje koje nema veze sa takmičenjem za titulu Miss Srbije. To je samo SMS glasanje gdje pobjednica dobije neku nagradu. A idemo svih 20 u Egipat, nema dalje selekcije. Tamo se bira na samoj finalnoj večeri se bira top 10 i top 10 devojaka ide na svetske izbore. Jao, i kad je taj svetski izbor? Pa vidjet ćemo. A još nije, Da. još nije. Izbor za Miss Srbije koja će nas predstavljati u svetu ima slogan Lepota sa smislom. Tako je. Tako su rekli i ovo sve što smo sada kazali zaista jeste lepota sa smislom jer lepota je prolazna i toga smo svi svesni, ali ako već možemo tu lepotu da iskoristimo kao vizu za neki dalji proboj ka nekim novim i većim dometima, zašto da ne? I da ispričamo priču na naš način tamo negde u belom svetu. Tako je, lepota sa smislom je slogan naše kompanije, jer da devojka nema lepotu sa smislom ne bi mogla da uđe u finale. Kad kažemo lepota sa smislom, mislimo na fizički izgled, a sa smislom znači obrazovanje, kultura, vaspitanje. Dakle, još jednom, ukoliko želite da Venera Stanisavljević osvoji najveći broj SMS glasova i time i nagradu, šta bi mogla da bude nagrada? Mislim da je putovanje u pitanju. Eto, mami da ga poklonimo, pošto ne može sad da ide u Egipat. Tako je, mami, naravno, ona je najviše zaslužna za ovo. Kogod bude putovao, ali je važno da kažemo da se glasa tako što se pošalje SMS na broj 5555 sa tekstom Miss razmak 20 i time dajete šansu Veneri Stanisavljević da bude pobednica SMS glasanja. A mi je želimo svu sreću ovog sveta da u Egiptu zaista odnese pobedu i da među svih ovih 20 devojaka koje su iz Beograda, Milanovca, Lajkovca, ne znam odakle sve. Tako je, ja sam jedina sa juga Srbije. Jedina sa juga Srbije. Tako je. I svi kažu da jug Srbije ima najlepše žene. Pa ajmo baš da vidimo kako će se pokazati taj žiri. Žiri, ne znam da li me čuje i ne znam ko je u žiriju. Će to biti međunarodni žiri ili neki naši ljudi? Biće i naši ljudi, naravno predstavnici kompanije, ali će biti i ljudi iz Egipta i svetski ljudi koji će odlučiti ko će odneti titulu. Iskreno se nadam da ćeš to biti ti. Hvala vam puno. Hvala od srca. Pristrasno danas. Kao jedina sa juga Srbije, Venera Stanisavljević, jedna od 20 finalistkinja izbora za Miss Srbije 2021. Bila je naša gošća. Svu sreću ti želim. Hvala puno. I naravno, voljela bih da jednog dana usavršiš sva 4 jezika, mada engleski odlično govoriš, što je možda i najvažnije, ali kombinacija ruskog i engleskog je jedna svetska kombinacija, a ova dva pride super. Hvala vam puno, hvala od srca. Samo da se zahvalim sa ljudima koji su glasali, mom Nišu, mom Prokuplju i naravno Jugosrbiji i okolini. Bila je ovo još jednom Venera Stanisavljević, kandidatkinja za najlepšu iz Srbije za ovu godinu koja, ako Bog da sreće, nas predstavlja na izboru za Miss sveta ove godine.